svoje sine. Večernjoj tami, uplašeni sami, čekaju dve senke, dve prilike preke, dva poznata lika, što na Nemce krle, dva velika junaka. To su Tihi i Prle. Strpljivo stoje na ulazu zgrade, oči pune su im sumnje, straha i nade. Čekaju patrolu da prođe kroz sokak, na jednom se začu blizu, zvuka korak. Evo ih švabe, rekoše kroz šapat, što jasno određuje da je vreme za napad. Prilazi im s leđa, bajonet u ruci, Nemci padaju al šakom, sprečeni su krici. Prle se osvetio za popijenu šljagu, dok je sa ortacima gluvario po gradu. Prvo ubistvo i glave stavljene u torbe, to je početak nove velike borbe. Za Srbiju se bore, Tihi i Prle, ponosni i snažni dok zastavu grle. Bore za slobodu, slavu i obraz, otpisani ljudi što ne znaju za poraz. Za Srbiju se bore, Tihi i Prle, ponosni i snažni dok zastavu grle. Bore za slobodu, slavu i obraz, otpisani ljudi što ne znaju za poraz. Nova akcija se sprema, odlaganja nema, gde diverziju izvesti, glavna je dilema. Da li garažu celu podići u nebo, ili drugu metu sada izvući žrebom. Šefa tajne policije glavobolje more, Gestapo ne zna šta će biti sledeće zore. A Tihi i Prle uz pomoć novog plana već krenuli ka mestu gde leži elektrana. Jer Nemci pre povlačenja uništit će je, pa u velikom broju sada čuvaju je. Jedini prilaz je sa reke, a za prevoz tu je čamac, u pomoći priskaču Pavle i Španac. Sve se tačno dešava na osnovu plana, iskrcavanje je između bunkera i krana. Smiruju čuvare u najvećoj tišini, noževi su zakon kad je reč o brzini. Ali op, trc je vezan zajn, jedan švaba viknu Hende hoh, Prle kaže najn. I tako poče opšta frka pucnjeva po bloku, razmena rafala u vrlo kratkom roku. Mudra je ta odluka Pavla i Španca, da iskoriste za bunker sav dinamit iz ranca. I samo za časak, uz pobednički prasak, viknuši sve glasa: elektrana je naša, za Srbiju se bore, Tihi i Prle, ponosni i snažni dok zastavu grle. Bore za slobodu, slavu i obraz, otpisani ljudi što ne znaju za poraz. Za Srbiju se bore, Tihi i Prle, ponosni i snažni dok zastavu grle. Bore za slobodu, slavu i obraz, otpisani ljudi što ne znaju za poraz. Družina sve manje, članova ima, mnogi nestali bez traga jer krvava je zima. Pali su Simke, Paja i Boban, otišli iz Riki, Vlada Rusi Moljac. Ali hrabrost nije uzdrmana čak ni za tren, sa sećenjem na pali oni smanjuju svoj zent. Iskustvo su stekli zbog svega što su prošli, da završe karijeru mnogo puta su mogli. Sa Nemcima su imali na stotine tuča, jednom im za malo glave nije došao uča. U rat su se umešali kao jako mladi, prošli razne stvari ali ipak ostali su hrabri. U štekovanom stanu pored njih 4 drugara, tu je lepa Mara što o njima se stara. Mrki kao munja matematički računa, i od stariš neke što zavezuje ekspert. A Tihi i Prle, dva velika čoveka, postali na kraju su legende veka. Otkrili Dvokrilca, uništili Mišića, sjebali su Gašpara, razbili su Krigera. Nemce su priveli, sva srnja preživeli, sve su nas nadživeli, šta ćeš više živeli. Za Srbiju se bore, Tihi i Prle, ponosni i snažni dok zastavu grle. Bore za slobodu, slavu i obraz, otpisani ljudi što ne znaju za poraz. Za Srbiju se bore, Tihi i Prle, ponosni i snažni dok zastavu grle. Bore za slobodu, slavu i obraz, otpisani ljudi što ne znaju za poraz. Iskustvo španskog građanskog rata mora za nas biti od... Ček. Kažete mi, bataljoca, jesi ti stvarno intiman prijatelj mame, gospodice Hadži Pešec? Hadži Pešićeva? Da. Ja švalerašu je. Za Srbiju se bore, Tihi i Prle,